U Jasenovačkoj ulici ne postoji kanalizaciona mreža, zbog čega se kišnica zadržava na najnižoj tački i predstavlja problem meštanima koji tamo stanuju. To je donedavno rešavala crpna stanica koja je prepumpavala vodu. Međutim, ona se nakon 10 godina rada pokvarila, zbog čega su se muke stanovnika nastavile. Nadležno preduzeće ugradilo je novu pumpu, a radove je finansirala lokalna samouprava. Zadnji kvar kad se desio, pumpa je u takvom stanju bila da se je bilo skoro nemoguće popraviti, jer ova crpna stanica funkcioniše, kako ja znam, mesna zajednica je ovo napravila pre nekih 10 godina. I onda je grad finansirao nabavku nove pumpe, a vodovod je postavio ovu pumpu, sve dok se ne izgradi ovde kanalizaciona mreža. Kako je poručio predsednik Skupštine grada, dr. Balint Pastor, u ovoj ulici su za 2 godine napravljeni brojni pomaci. Najpre posut grebani asfalt, zatim je uvedena gasovodna mreža, a sada je zamenjena i stara pumpa. Uprkos finansijskim teškoćama, kako zbog pandemije, a nakon toga i zbog globalne krize, ipak su učinjeni pomaci, poručio je Pastor. Nažalost, ovakvih ulica u Subotici ima jako puno, ali ovo može da posluži kao jedan presedan, kao jedan primer koji dokazuje da ono što obećavamo to i ispunjavamo i nastojećemo da to tako bude i u budućnosti i vodit ćemo računa o svim mesnim zajednicama, nema privilegovanih mesnih zajednica. Kako je najavio, upravo je Jasenovačka ulica u dužini od 390 metara obuhvaćena programom Čista Srbija za izgradnju kanalizacione mreže, nakon čega će moći i da se asfaltira.